Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore. Iako je po struci automehaničar i godinama se bavio samo popravkom i servisiranjem automobila, Veselin Trumbetašević Kikinde, čiji preci su se decenijama bavili poljoprivredom, odložio je mehaničarski alat i upustio se u uzgoj ovaca. Za kratko vreme uspeo je sebi da trasira put u stočarskim krugovima, proširio stado na oko 150 grla, ali su se tržišne okolnosti pogoršale, te je bio prinuđen da rasproda stado. Ubrzo nakon toga, na inicijativu prijatelja, uprkos skepsi i bojazni od neuspeha, kupio je nekoliko grla francuskih alpino koza. Ja kozu nisam voleo. Sad je ne bi dao, nema tih para da bi prodao. Da bi se manuo kao prvo tog posla, ne znam šta treba da se desi, jedino neka baš neka bolest ono da je, ali ovako nema šanse da bi se manuo kozarstva. Jedna koza godišnje donese para, kažem samo na mleku, donese koliko 2,5 ovce. Jer vi kod ovce nemate, imate samo jagnje da čekate godinu dana i imate tu subvenciju od države koja može da vam legne danas za 5 meseci, 6 godinu ili može da čekate nekad i godinu ili možda i ne dobijete ako nije potpuna dokumentacija. Tako da ne može se baš osloniti na subvenciju kod ovčarstva. Znači imate to jagnje, eventualno 2 od ovce. Da bi to preveli nešto u parama, to vam je nekih, u najlošijem slučaju, nekih 150 eura, kažemo da su 2 jagnjeta, da ga prodajete na kile, ili ako su umatičena priplodna grla, znači nekih 200 do 250 eura po grlu. Kod koza imaš mleko, gde je primarno mleko, dok imaš subvenciju, imaš premiju na mleko i imaš jare. Znači, to su sve neki nus proizvodi, da kažemo. I ta subvencija, kad dođe, dobro došla. Premija za mleko, isto tako, koja je sad trenutno povećana na 10 dinara. Trenutno nešto se spominje da će prvi kvartal biti kao neka pomoć od 15 dinara po litri, što je naravno svaki dinar je dobro došao. Ali, kažem, mleko je tu primarno, jer koza se drži zbog mleka. U principu, tu su pare. Upravo se ekonomskom računicom rukovodio naš domaćin kada je sa 12 grla svoje stado proširio na 60-ak. Zanatska umeća su mu, kako zadovoljno dodaje, dobrodošla prilikom podizanja objekta. Objekat nije bio, znači onda tu sam malo gledao tamo vamo po interu. U principu sve sam s interneta, da kažemo, skidao. Igrom slučaja znam da varim i ne znam da zidam, ali znam da sve ovo ostalo, tako da tu u principu objekat je mojih ruku dela, sve sam sam odradio. Nisam ih manuo grupno, nego po boksovima, tako da smo odradili iznuzište za 6 grla, tako i držimo po boksovima i mnogo je lakše kontrolisati, bukvalno za sve. Prilikom osmišljavanja objekta Veselin je, kako nam je objasnio, želeo da postigne funkcionalnost i maksimalnu iskorišćenost. Celokupan prostor je povezan od obora do izmuzišta. Mi smo namestili da bude po 6 grla u boksu, gde se taj boks, znači otvara se boks, hranidbeni hodnik, tako reći, pošto ja nemam jasle i to smo isto probali više načina kako ih hraniti, znaš, zato što je koza jako mnogo baca pod sebe dole. I onda kakve god tipove jasala da smo radili, mnogo rashoda ima. Znaš, ona mnogo baca, tako da je hranidbeni hodnik mi je nekako najbolji. Tako da iz tog hranidbenog hodnika ona se penje gore na izmuzno mesto gde dobija koncertovanu hranu, tamo se odradi kompletna muža, kad se završi muža pušta i se vraća se nazad u boks i to je neka priča koja se rutinski radi. Da bi smanjili prostor, odradili smo tako da smo gore namestili gde da držimo lager, tako reći, hrane, tu otprilike stane gde oko 45 tona hrane gore. Znači negde oko 4.500 bala otprilike, to je neka količina koja je meni potrebna da bi izgurao tu, tako reći, godinu jednu. I, ajde da kažemo od maja do maja, znači od košenja prve deteline pa do ponovo sledeće godine prve deteline, nekih 4.500 bala. Deteline razne hrane, znači ona najviše voli da jede, pazi, ne možeš non stop ni jesti meso.
da se razumemo, znači mora malo i salate, tako da ja gledam, praktikujem da uvek imam balirano kod nas laloš, to kaže tulaj, ne znam kako kod vas, verovatno tuluzina ili kako već, koji kraj to zove, to je dobro zbog celuloze, da bi ona u buragu odradila posao, tako da s vremena na vreme se ubacuje i ta, da kažemo, primarna loša hrana, koji je faktički otpad pod njivama, i to može, to će ti svako dati, da, mislim, u zadnje vreme baš i neće, ali ajte, da kažemo, možeš lako da dođeš do nje, njima je jako dobra zbog celuloze. Na farmi koza Trumbetašev, kako u šali ističe naš domaćin, na osnovu ponašanja koza, moglo bi da se podesi tačno vreme. Oni imaju svoj termin kad se muzu ujutru, kad se muzu uveče. U mom slučaju to je ujutru u 6 i popodne isto tako oko pola 6. Znači u to vreme, ako ne krenem, i možeš da imaš oscilacije 15 do 20 minuta, ako ne kreneš, tu kreće već buka, već pobuna, zašto se ne pušta i zašto ne idu gore na mužu. Kompletnu hranu Veselin uspeva sam da proizvede, što mu znatno pojeftinjuje proizvodnju. Ali uvideo da su njegove koze produktivnije kada im se obroci obogaćuju i koncentrovanom hranom. Bilo bi mu još rentabilnije, kako ističe, kada bi u okruženju imali pašnjake. Banat nema bilo nekada pašnjaka. Danas su to sve veliki poljoprivrednici. Bukvalno to sve uzorano pretvoreno u obradivo zemljište. Malo je tih, da kažemo, nekih krajeva gde je zaostalo i to nije ta trava kao po Srbiji. Da se razumemo, znači ovde po Banatu to je sve neka niska vodena trava, tako reći, nije to trava za ispašu stoke, u principu. I tako da mislim da je mnogo kvalitetnije ovo što oni jedu detelinu i koncentrovanu hranu. Nekad su ljudi išli po njivama i kopali kukuruz. I onda se nije toliko koristila te špekcije i tako to. Znači, sad ljudi i dalje se drže toga kao mnogo je bolje davati iz ambara, znači kukuruz, žito, ječam, tritikale, suncokret, pa praviti neke mešavine. Ja sam protiv toga, zato što ipak mislim da to termički nije obrađeno. Znači, a špricano, evo vi sad posadite kukuruz i ode na njivu možda 3-4 puta ga ošprica, to je puno aflatoksina. Znači, taj kukuruz, žito, sve to zatrovano u principu, ti ga doneseš kući i daješ ga stoci tako. To nije termički obrađeno, zato sam više za to da se daje koncentrat, koji je ipak, fabrike su tu, znači stoji neko ime iza tog koncentrata. Upravo kvalitetna i izbalansirana ishrana je ključna da bi koze tokom cele godine bile u dobroj kondiciji i da bi davale veće količine mleka. Na njegovoj farmi se dnevno pomuze do 200 litara, što je mesečno oko 6000 litara, ali Veselin je zacrtao sebi novi cilj. Mislim da će uspjeti kad budem smanjio grla, podigo još veću količinu mleka. To mi je novi cilj, znači da spustim grla dole, a da podignem količinu mleka, da probam da podignem bar na 250 litara, a recimo da ih spustim na 30 grla. Trumbetašev kaže da su sve količine kozijeg mleka do pandemije koronavirusa predavali jednoj privatnoj mlekari iz Krušedola. A kada su usledile zabrane kretanja, zbog vanrednog stanja u zemlji, ta činjenica ih je ubrzala u nameri da aktiviraju sopstvenu mini mlekaru u okviru gazdinstva. Veselin kaže da je to bio hrabar potez s obzirom na to da su Banaćani naviknuti pre svega na kravlje mleko. Ja sam bio tu skeptičan da li će to moći, međutim, marketing je čudo. Odradi se dobar marketing, korona mi je dosta pomogla, zato što ljudi bukvalno su ga tražili ne mleko kao mleko, nego su ga tražili kao lek. Pogotovo surutka kod nas, ne može da dođete recimo sad da kupite surutku, kod nas sve ide bukvalno na naručivanje danas za sutra. Znači danas u toku dana se recimo pokupi spisak, obično negdje oko 100-120 litara mleka dnevno se proda iz naše mlekare, što je naručeno, znači ceo taj spisak koji se u toku dana skupi šta je sve poručeno, uveče se to napravi, sutra dan se to isporučuje, tako da smo bukvalno namislili neku šemu i mušterije to znaju, tako da eto tako završavamo tu prodaju. Nađe se koja litra i za sir? Pa nađe se, sad vidi ovako, sir kao sir. Mi sir proizvodimo na klasični, onaj starinski način, bez ikakvih dodataka, jer to je opet stvar nije stvar kupca, nego stvar prodavca. Kad neko ne može nešto da proda, on pokušava sve i svašta. I onda, bukvalno, danas da kupiš recimo sir sa borovnicom, sir sa
čvarcima i ne znam ja sa čim, razumiješ. Mi to izbegavamo, nećemo da navikavamo naše kupce, jer on dođe pa ti uzme 200 grama ovog sira, 200 grama ovog, mi ne prodajemo to na 200 grama, naši kupci kupuju samo na kilogram, tako da to kod nas bukvalno nema potrebe da se radi. S obzirom na to da je u posljednje dve godine drastično porasla potražnja za kozijim mlekom, surutkom i sirom, sve je više zainteresovanih ljudi koji bi voljeli da se bave uzgojem koza. Trumbetašev kaže da tim poslom ne bi trebalo da se bave oni koji su čitav radni vek proveli u kancelarijama ili oni koji nisu naviknuti na fizički rad. U ovom poslu moraš budeš uporan. Znači ovdje nema spavanja sad da ti spavaš do 12 pa da ustaneš i sad ću da idem da pomozem koze. Znači ovdje se zna termin kad, šta, kako, poštuješ, što ti je nešto vojničko u principu, bukvalno. Znači nema godišnji odmor, nema letovanje, nema zimovanja. To kad naučiš da se odrekneš svega toga, uspit ćeš 100%. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.